Početak je 2003. godine, odgledao si 2 Fast and Furiousa, ne znam šta da radiš, nemaš dozvolu, imaš 13 godina i jedino što ti preostaje je PC i Need for Speed Underground. Kao klinac si se verovatno susreo sa automotosportom. Automotosport početkom 2000-ih godina nije mogao da prođe bez tuninga i stylinga. Ovome će takođe doprineti i 2 kinematografska remake dela kada su u pitanju filmovi koji za tematiku imaju automobilizam, Fast and Furious i njegov nastavak Too Fast, Too Furious. Ono o čemu mi danas pričamo jeste upravo Need for Speed, odnosno igra EA Gamesa koja je bila, odnosno donela revoluciju na polju trkačkih igara. Svi ste čuli za franšizu, odnosno za seriju igara Need for Speed, bilo je tu i Porsche Unleashed, 1 i 2, Hot Pursuit i ostalo. Uvijek je bio taj neka ta tenzija između policije i ilegalnih vozača trka i slično na ulicama grada, jel? 2003. godine kompanija EA Games će ovo pretvoriti u pravi, jel tako, rudnik zlata. Šta je to novo što je Need for Speed Underground doneo na tržište? Pa svakako mogućnost sređivanja, friziranja vašeg auta za trke na potpuno jedinstven i slobodan način kako se to vama sviđa. Svaki deo motora, svaki deo šasije pogotovo je mogao da se menja na način kako je to vama odgovaralo. Bilo da je to prednji, zadnji branik, suknjice, spoiler, čak i onaj usis na krovu ili usis na haubi. Sve to ste vi mogli da, jel tako, prepravljate, modifikujete felne, gume i slično da biste jurili neke styling poene, ali da biste u isto vreme spremili auto za ozbiljne ulične ilegalne trke, gde ste, jel tako, freeromovali po gradu, vozali se i ugovarali trke koje ste kasnije prelazili, jel tako, da biste na kraju došli do poslednjeg bossa ili lika s kojim ste trebali da se trkate i tu da, jel tako, pobedite i pređete igru. Ova 2 filma o kojima sam pričao, dakle Fast and Furious i Too Fast, Too Furious, već stvorili jednu bazu ljubitelja tuninga i stylinga, iako je on ranije već postojao, početkom 2000-ih doživljava potpunu ekspanziju. Vi u ranijim Need for Speedovima imali jednu određenu mapu koju ste vi vozili, trkali se, prelazili, imali ste neki grad i to je bilo to. Ovde ste imali u prvom Undergroundu koji je doneo tu revoluciju, bile su upravo vrste trka koje su se ilegalno i vozile. Dakle, imali ste kružne trke gde ste vozili krugove dok, jel tako, se ne završi trka. Imali ste drag, znači na trke na pravcu, imali ste drift i ja mislim da je bilo još nešto ili je bilo na više i manje krugova, ali u svakom slučaju te 3 vrste trka su bile najzastupljenije. Prvi deo, svakako kultni deo, ja ga se sećam pošto ga nisam odmah imao na računaru jer internet tada nije, jel tako, postoje u toj meri da ste imali nešto da skinete ozbiljnije i da nađete. LimeWire, kažem, tek sam kasnije otkrio, tako da i on tad nije bio u povoju kod nas, ali u svakom slučaju na moj Wi-Fi internet tada nisam mogao da skinem te stvari, tako da sam prvi Need for Speed video u lokalnoj igraonici gde su ono masovno na svim računarima igrali Need for Speed i mi smo išli nešto iz škole, sećam se kao danas, svraćamo tamo kao, ajde vidiš, kao, ne znam, igraju tamo Need for Speed, imaju u ovoj igraonici, bilo u tom momentu 2 igraonice u Karlovcima, mi odlazimo i vidimo ono potpuno ludilo, dakle Mitsubishi Evo, Nissan Skyline, Toyota Supra, ne znam, budženi Golf, Ford Focus, ono tada, mislim, ludilo, u svakom slučaju, u svakom smislu te reči. Ja potpuno očaran nalazim negde diskove, kucam one čuvene EA, one šifre, pa šifra nije dobra za tu igru, pa čekaš drugu šifru, generator ne radi i slično, ali instaliram ja to nekako i pređem u roku od, ne znam, 3 dana bukvalno. Oči su ispadale na Need for Speed. I u svakom slučaju potpuno se zaljubim u franšizu, obaranje rekorda driftom, trke na drag, ludilo, ali ono što je, jel tako, bilo šlag na tortu, odnosno što je donelo taj kultni status igri je upravo muzika. Od Avenged Sevenfold do Rob Zombija bilo je stvarno ludilo, bio je to neki
metal, neki speed rock, alternativa, bili su bendovi koje iskreno ja tada nisam toliko slušao, ali su bili potpuno ludilo i meni otkrovenje i kasnije sam u stvari počeo da slušam te bendove kroz samu igru. Nakon prvog dela sledi igra Need for Speed Underground 2. Potpuni kultni klasik, pogotovo za Sony PlayStation 2, ko zna, i dan danas se igra i grafički i dan danas poprilično dobra, može da se gleda, igriva je, znači nije problem je igrati kao što je stara ili slično, ali je potpuno otkrovenje bilo jer ste tada imali u stvari free roaming, odnosno mogli ste da se vozate po gradu, birate trke, čujete se sa tom svojom koleginicom koja vam daje zadatke i prosto vi ste imali opciju da sami uzmete i birate trku, birate način kako ćete recimo slikati vaš auto da bi ga objavili u nekom časopisu, skupljali ste te styling poene koji su bili jako bitni i taj deo tako ima opciju po prvi put da u gepek stavite ozvučenje. To je bilo potpuno ludilo, a da ne govorimo o tome da je uvodna špica već bukvalno klasik sa Snoop Doggom i Riders on the Storm remixom, tako da dvojka je bila ono što je tako se čekalo da bude kao GTA u automotosportu, odnosno da vi birate vreme, mesto trke, da idete po mapi, rešavate određene trke, tražite garažu po gradu i slično, tu modifikujete svoj auto i u suštini dobijate jednu slobodu gde ste vi se osjećali kao pravi, trkač, odnosno ilegalni trkač koji ide po gradu i celu noć se trka za neku lovu, za neki prestiž, za neke poene, tu ste prelazili levele. Nedugo potom, 2005. godine, dolazi sve ono što su Underground 1 i 2 doneli kao pioniri. Need for Speed Most Wanted to pretvara u potpunu stvarnost i dovodi do savršenstva. Igra koja je izašla 2005. godine, po meni dan danas najbolji Need for Speed ikada. Kogod šta rekao, svi naredni Need for Speedovi nisu mogli da mu pariraju po priči, po konceptu i naravno po brutalnoj muzici. U svakom slučaju vi ste bili vozač koji je sa već apsolutnim hitom od kola. Svaki deo imao tako svoj auto, ali ovaj BMW M3 GTR je bio ludnica i prosto ono što je Most Wanted donosio je taj prvi početak priča koja je dolazila uz samu igru je bila prosto zarazna i vi ste morali to da odigrate do kraja. U svakom slučaju svi znate zaplet, BMW-om dolazite, trkate se sa Razorom koji danas ima, by the way, skoro 50 godina, gledao sam neku emisiju s njim. On ima nekog Mustanga, vi imate BMW-a, vama neko iseče tamo ulje u kočnicama ili preseče dovod goriva, vi izgubite gorivo, uhapse vas panduri, morate da se branite sa slobode, šta već da radite za pandure i imate određenu blacklistu ilegalnih igrača po gradu koje morate da pobedite, ima ih 15, da bi došli do Razora, da biste dobili priliku da se borite za vaš auto koji ste u toj trci gde ste kao izgubili na prevaru, izgubili ste tog prelepog BMW-a i vi morate da ga vratite. Način na koji ste i budžili auto i sada je akcenat bio na potpunom i motoru i stylingu i slično i sve uticalo jedno na drugo, a baza automobila se proširila do, ne znam, Lamborghinija, Ferrarija, Lotusa i svega ostalog. Dakle, već je tu bilo gomila nekih automobila koji su se pojavili u jednoj takvoj igri kojima ste mogli da pravite razne modifikacije i da vidite kako će izgledati jedan Lamborghini sa potpuno nekim vašim ludačkim modifikacijama. Drugi segment, odnosno deo same igre koji je bio apsolutni mind blown u tom momentu je upravo i dodatak policije koja vas juri. Dakle, imali ste i kola policijska koja su, kada napravite neki prekršaj, vozite brzo, prođete kroz naplatnu rampu prebrzo, oni vas vijaju ili napravite neki ozbiljniji prekršaj po gradu dok romujete, ali obično su vas vijali posle nekih trka, oni ostanu kada se trka završi, ide dalje dinamika da pobegnete pandurima i slično i to je bilo ludilo. To je u stvari bio taj deo igre gde vas oni što više, tako kao u GTA, što imate više zvezdica, oni veće automobile šalju na vas, opasnije, džipove,
koji vas udaraju sa strane i kojima ne možete pobegnete, manja, veća vozila i slično, imate zadatak da im pobegnete na određenu razdaljinu, da se sakrijete, da istekne taj neki kao hide and seek wanted level, jel tako, i da vi onda nastavite dalje da vozite. Svaki taj lik koji je bio na listi, jel tako, je bio, morali ste preći određeni broj trka, imali ste priliku da se trkate s tim nekim sa tog blacklista i dobili ste njegov auto kada pobedite, tako da jako jedna zanimljiva priča i prosto je bilo zarazno da vi igrate dok ne pređete igru, zato što je to bilo ono kao šta će biti na kraju, kao da li će osvojiti BMW-a i slično. Ja vam neću reći ako neko nije igrao, možda stvarno ima neko da nije igrao, ne bih da mu spojlujem ono nedeljno popodne ako je krenuo. Muzika je bila urađena brutalno, znači sve ono što je tada bilo kultno, pogotovo Prodigy, You'll Be Under My Wheels i My Crew Is On Fire i slično. Mislim, to je stvarno pesme koje su meni kao klincu bile ludilo. Ja sam natrpao i telefon i MP3 player s tim. To je bilo, znači, must have muzika iz Need for Speeda je morala biti na nekom od playera. 3 kultne igre, Underground, Underground 2 i Need for Speed Most Wanted, apsolutno, ako imate vremena, odigrajte, nećete se pokajati. To je bilo sve za ovu epizodu. Ja vas ovim putem pozdravljam i pišite u komentarima koji je vaš omiljeni Need for Speed od ova 3 i šta je, recimo, koja je još igra obeležila vaše odrastanje. Znam da je bio Midnight Club. Ako je neko igrao Midnight Club ili nešto slično, nek nam se javi pa da započnemo raspravu. Vi ste bili na kanalu Milenijalac, mesto gde je nostalgija, tako, sasvim normalna pojava, nije simptom ili kako se već kaže. A do sledeće epizode pozdravljam vas i ćao.